Legenda kaže da je staroslovenski bog Svarog naučio ljude kovačkom zanatu. Staroslovenski bog Svarog, nebeski je kovač, tvorac bogova, sveta i večne vatre. Njegovo obeležje i zaštitni znak je čekić na kome je prikazan kolovrat, simbol vaseljene i života koji je stvorio. Prema legendi, Svarog je koristio čekić prilikom stvaranja zemlje da bi zaustavio dalji rast alterskih planina, a od iskri od udara čekićem po njihovim vrhovima nastali su mnogi bogovi. Svarog je iskovao sunce i zvezde i postavio ih na nebo. Svako je kovač svoje sreće, a sreća je za majstora Radovina Lazarevića u njegovoj radionici. Jedini majstor svog zanata u Milanovačkoj opštini, čuvar tradicije u kovačnici na kraju Takovske ulice iz koje varniče zvezde i čuju se prepoznatljivi zvuci čekića, ovaj gorštak u devetoj deceniji života i dalje radi. Žar za kovačkim poslom i dalje ga drži. Kroz njegovu radionicu prolazile su i prolaze brojne mušterije, a duh prošlih vremena ostao je u plamenu, nakovanju i nemačkoj mašini za bušenje gvožđa staro 200 godina. O tome kako se kalio čelik, kako je učio i naučio kovački zanat, naša ekipa je razgovarala sa ovim vrsnim majstorom. Učio sam u 15 godina zanat. Do 18 godina sam završio zanat kovački. Dolazim u selo Rušće, u tu seljačku radnu zadrugu, bio sam tu jednu godinu, pa se ta zadruga propala i ja onda kupujem alat u Mionici i otvaram privatnu radnju u selu Ručićeva. I tamo sam radio 8 godina, za to vreme sam oko, ko zna koliko, preko 50 kola. Ralica nema ni broja. I onda oklepavanje razno. I 58. odlazim u vojsku, do 60. 60. dolazim, i ženim se 63. kuću pravim. I sin mi se rodio, Milan. 63. I posle kasnije se rodio ovaj još jedan sin, posle 9 godina. I onda ste se preselili u Milanovac? Kad ste se preselili u Milanovac? Da, da, pa 60. godine. Recite mi, šta vam je bilo najteže u učenju kovačkog zanata? Pa kovački zanat nije bio ovak. Ne izgleda da je tako. Nije. Kad sam učio zanat, tamo bilo mnogo teško. Tamo je se kocka sva prevozila iz Slavkovice u Hadnu luku. To je imalo po 20 kola. To su svaki dan šine pucaju, ostrovine. To je posla bilo. Mi smo ustajali u 5 sati ujutru, tamo. I do 10 uveče. Ja sam bio kod privatnih na zanatu. Celo vreme. E posle mi smo išli u školu, u Ljig. Kad gimnazija završi, mi smo tamo da 3 meseca bili i to nam se priznavalo godina u Ljigu, i to sam u Ljigu završio tu školu učenika u privredi. Ili nije imalo škola u privredi u Ljigu, nego samo kad je ovdje odu, onda mi bili ta 3 meseca. Ima li posla danas? Nekada je imalo mnogo više, kako izgleda danas? Ima posla sad koliko hoćeš, samo ja ne mogu da primim toliko. Šta najviše radite ovih dana? Sikere i klepavanje alata poljoprivrednog. I poneki kantar napravi, poneku furnu, kako to inače, birka malo, ne mogu. Koliko imate godina? 86. Bez kovača je život na selu bio nezamenljiv. Svako selo imalo je svog kovača koji je otkivao poljoprivredne mašine, alat neophodan domaćinstvu, poput motika, ašova, lopata, srpova, kosa, sekira, budaka, vila, grabulja, raonika, noževa, britvi, vatralja, stvrdla, eksera, metalnih delova za kola, klepetuša i potkovica. Kako su imali mnogo posla, kovači nisu stizali sebi da urade ili iskuju potrebne kućne predmete, pa je tako i nastala izreka u kovača kuća bez kukača. Nekada je Milanovačka opština imala nekoliko kovača, a danas se samo Radovin profesionalno bavi ovim zanatom.
kovača, četiri bilo, Nina Maksević, Vojo Petrović i Milan Vasiljević, Bogoljub Jelić, četiri je bilo, što znam ja, to je Milanovcu. I koliko sati dnevno provodite u radionici? Pa sad kad zavisi kako kad, nekad četiri sata, nekad pet, nekad šest, kako kad. Nema ništa određeno. Svaki dan? Pa svaki dan. Ima li zainteres? Ja sam odmorio za kad je bila korona, niko ne dolazi, ništa. Odmorio sam se ljudski. Ima li zainteresovanih za učenje kovačkog zanata? Pa dođu, pitaju, rekao mi dolaz jedan dovo mehančar, jedan dva sata bio i otcu više nije došao. A da li ste tokom svog posla imali neke na zanat? Ja učenik kako sam bio u komunalnom. Ja sam u komunalnom 40 godina proveo. Imao sam tu 5-6 učenika. Ali nijedan to ne radi da je zanat. Znači, vi ste posljednji kovač u našem gradu? Posljednji. Nema. Kovački zanat nije lak, ali ako se radi sa guštom, onda je umetnost, a veština i autentičnost majstora vidi se to sve što uradi. Kovač Radovin radi sve sa elanom, od klepanja sekira, kosa, makaza, do pravljenja furuna, kantara, dvorišnih ograda. Ako nemate energije i volje, ništa od posla, kaže majstor. Klepao, sve radi sve, i kantare, mislim, sve onako radi sa voljom, ne radi našta onako. Što se tiče ovih mašina, neke su stare, videli smo i po 200 godina. Jeste. Kako si? A on sam premicu ja pravio tu. Kako ste rekli, se zove ona iz Nemačke mašina? A, bor mašina. A zašto je ona beše? A za vrtjenje gvožđa, bušenje. Aha. Koliko treba da se uradi jedna sekira, recimo? Pa treba jedno pola sata, najmanje. I kako ide postupak? Pa eto, prvo ide vidjeli u vatru, klepavanje, pa postaje utakanje, pa kalenje, pa ponovo utakanje. Tako. I koliko ona sad može da služi do sljedeće obrade? Zavisi do gazde. Aha. Došao jedan da reklamira, držali su slomio, pa ne može da, možda slomiš jedan put. Nema. Sve zavisi ako je očuvaš, onda može služiti drugo. Kaljenje je ovdje najvažniji jeste deo. Jeste. To je stvar rutine i iskustva. To ne može ništa da se kaže ovako mora. Moraš iz glave ti sam da odrediš po boju. Po boji. Znači, ako je bela, ona je mnogo ljuta. Ako je plava, ona meka, iskoči, ubije se. To je sve. I kakva boja treba da bude? Treba da bude belo-žuto. Ali ipak i zavisi do čelika. Koji čelik je najbolji? Pa, najbolji su zastavne sekire. Do sada. Pa posle slovenačke. To su dobre sekire. Nekada se gvožđe varilo u vatri u peći od cigala. Kovač pomoću meha dobro razgori vatru u koju stavlja komade metala. Industrijska proizvodnja zamenila je kovačke mehove, a mašine za obradu i bušenje gvožđa, koji su se nekada ručno okretale, zamenile su električno. Ipak, ono što je danas nezamenljivi deo u kovačkom procesu je klepanje, tu na scenu stupa kovač sa svojom veštinom i umećem. Mašina ne može da klepa ovo nikako. Ni sikeru, ni budak, ni raonik. Raonici novi, traktorski. Moraju da sklepaju. Ne može. Znači, tu ste vi neophodni. Mora. Tu mora. Mislim, svaka alatka, i bilo budak, bilo ne to, ne bušilice. I to mora one da se klepa sve. Pitali smo kovača Radovina da li će porodični posao nastaviti neki od njegovih sinova. Pa nema, ovaj mlađi sin pomalo ratka, jer stari slabije. Slabije. Da, znači niko da... Nisu zainteresovani baš toliko. Volim kovački zanat, to je umetnost. Nije to... Rekao bi da, kako je ovo, to ne može, to mora da stidiš kako je to, iskovano sve. To je one ograde od kovanog gvožđa. Ti to pravio, ovdje, ta ograda gore, viš kako je. Aha, to ste vi radili. Jesu. I napravio sam ograd ovi, ja mislim, čitavoj ulici. I vrata ovi, to što se pravio ja.
bravarski zanat lakši, mislim. Da niste voljeli ovaj zanat, da li bi ostalo? Da li biste? Da. Pa da vam kažem, ja slučajno sam otišao, došao je taj majstor da traži učenika. I ja odem u Slavkoviću, tamo sa tim mojim gazdom, Erović Milrad. On je posle došao u PIK ovdje. Svaki početak je težak, ali gvožđe se kuje dok je vruće. Majstor Radovin imao je samo 15 godina kada je počeo da uči tajne kovačkog zanata, a prema njegovim rečima nije bilo ni malo lako. U pete ustajanje je bilo kod nas tamo, stalno. Ja sam stanovao kod gazde. I tu sam se hranio, onda je bila, država je davala R1 karta, R2 je davala one bonove za prehranu i davala za odeću. Pa ja sam odmah počeo da radim tamo, odmah. Prva sam kola okovo tamo, jednim, prva kola sam okovo. I posle sam radio sve moguće. Najviše kola je u selu bila i ralica. I posle oklepavanja, to je normalno. Dok je radio u komunalnom preduzeću u Milanovcu, kovač Radovin je potkivao i održavao tadašnji vozni park. U to vreme konjska zaprega se koristila za prevoz robe, ljudi, pošte. Iskusni majstor na internetu je pronašao kako se konstruiše tarup, priključak za traktor za sitnjenje trave, kojim u selu Ručići kosi travu i krči vrzinu oko svog voćnjaka. Imam tamo u selu voćnjak. Ne možda naći nikoga da pokosi, ja napravim taj tarup i sad sa traktorom. Među brojnim predmetima koji su prošle kroz majstorsku radionicu, našao se jedan suvenir koji je otputovao za Norvešku. Napravio sam neke stvari jer je Bato Knežević bio direktor graditelja, pa je trebao da ide u Norvešku prvo kad je otišao. I sad trebalo da se ponese neki suvenir. Jes, kako se zove. I ko će da napravi, je bio neki Baltić direktor kod mene. Kaže, jedno to može Radovin da napravi. I napravim ja srp i čekić, mali. I Bavkovu i Čakanac i to je Bato odneo u Norvešku. I pokojni rajitar mi bio predložio da idemo sa njim tamo zajedno. Njemu je otac tamo umro. I on posle umre i on i ne odosmo tamo. Jedinom kovaču u Milanovačkoj opštini i okolini, Radovinu, donose raonike ili sekire na obradu iz drugih mesta. Prisjeća se kako je napravio prvi kantar. Ja sam samo jednom video kako majster pravi kantar, ja sam počeo praviti. I kod njega sam radio kantare. A dok ti majstori koji su kod nje učili zanat, nisu mogli nikako da nauče. Šta može sve da se meri na ovom kantaru? Sve. Tokom dugog radnog veka kovaču Radovinu je pomagala supruga Julijana koja je uz njega naučila tajne ovog zanata. Pod terasom od vinove loze u skrovitoj majstorskoj radionici izgorilo je mnogo vatre, isijalo mnogo varnica, ispričano mnoštvo čaršijskih priča. Za iskusnog majstora kovačkog zanata ima uvek posla, a ispred radionice svakodnevno čekaju razni predmeti i poljoprivredni alati od gvožđa. Uspešan zanatlija, dobar komšija i omiljeni deda unuka Miloša i Jelene, Radovin je dobitnik brojnih priznanja, simboličnih nagrada i plaketa od opštine Gornji Milanovac za svoj dugogodišnji rad i čuvanje kovačkog zanata. Kada bi moralo sve iz početka, opet bi bio kovač, kaže naš sagovornik. Ne bi tu ništa menjao. Kao nekada, kada je kao 15-godišnji dečak sasvim slučajno ili onako kako je trebalo da bude, otišao na zanat kod čuvenog kovača Milorada Erovića iz Slavkovice. Od gvožđa sam mogao naprijed što hoćeš. Pravio sam te đavole kukače, mašice, ove ukrase za porete, za ko. Sve ima. Ne mogu soba se sjetiti svega, ali uglavnom šta god ko traži, ja sam to napravio. Konja pomije se
lagahne.